početak sam htjela da pitam, mi smo sada čuli da ćeš imati preko 100 odevnih kombinacija i da će koncert biti podeljen u 4 bloka. A mene zanima, i najavila si naravno plesni spektakl, scenski. Mene zanima, ko je tebi uzor od svetskih zvezda, ukoliko ih imaš, kada je reč o tom nastupu, o sceni na ovom koncertu? Nije mi niko sad da kažem uzor, ali sve ono što se dešava i što je spektakl na generalno svetskoj sceni, naravno da mi uvek skrene pažnju. Uvek volim da pogledam na dobar koncert, bilo koji žanr muzički. Ima li treme kod tebe? Ma, i od svega, i treme, i odgovornosti, i strahova, i ne znam, bukvalno u poslednjih nekoliko meseci prošle su takve faze. I napretka i odustajanja i nazadovanja i zaboravljanja i mislim baš jako intenzivnih emocija. Kako na tebe deluju pozitivne, kako negativne kritike? Ima li negativnih kritika? U kom smislu? Pa ovako vezano za tvoju karijeru, za pesme, za... Naravno da više voliš da čuješ da ljudi pričaju lepo o tebi, da hvala ono što ti radiš, ali generalno sam radeći na sebi radila i na tome da možda i treba da se obrati pažnje kada te neko iskritikuje, da ne mora svaka kritika biti negativna, već sam ja mnogo više izvukla od nekih kritika nego od nekih hvala, verujem. Da li je Hana tvoj kritičar i da li ona ti daje neke sugestije s obzirom da je pripadnik mlađe generacije i da te sluša? Da, meni je to, i ja strašno volim klince u smislu iskušanih. Slušam ih zato što imaš, naravno ima i preterivanja, ali imaš šta od klijenta da nauš. Mislim, oni su čista energija, a ja u energiju jedino i verujem. I kada su u pitanju simpatije, pošto je koncert na dan ljubavi, da li je Hana tražila neki savjet od tebe kada su dečaci u pitanju, jesu krenule simpatije kod nje? Pa mislim, kao i kod svake tinejdžerke, naravno da, ali razgovaramo generalno o svim temama, pa i o tim, ali to je za sada još uvek počivkanje. Dobro, i s obzirom to isto da je koncert, znači 14. februara, da li bi voljela neko od svojih bivših ljubavi da vidiš u publici? Pa, 14. februara u Arenu svi su došli. Svi su, hvala puno.